Preduzeće Azra je veoma mlado i bavimo se uslužnim delatnostima, to jest šivenje. Dugo godina sam radila u jednoj šivari isto u Sjenici. Onda su deca počela da pristižu, da se školuju. Onda smo došli na ideju da mi otvorimo nešto svoje. Počeli smo sa dva radnika, pa onda je to polako raslo. Mislim da poslujemo dobro, imamo izvestan fond radnica koje su stalno zaposlene, imamo tendenciju jednog ozbiljnog rasta. U vreme kada smo konkurisali u EU-PRO, za mašine imali smo dosta manje mašina. Nismo mogli da zaposlimo dovoljno radnika. Imali smo neke ponude za izradu, recimo, pidžama na dugmiće, onda polomajice. To nismo mogli da radimo jer nismo imali mašine, to su dugmetara, rupičarka. Nismo mogli da radimo dobar, zapravo lep porub na majicama, zato što nismo imali mašinu sa opsjecanjem. Savremene mašine, kompjuterski i elektronske mašine koje su poboljšali naš mašinski park. Dobili smo na kvalitetniji proizvodnji, na bržoj proizvodnji, na većoj produktivnosti. Uslovi su mnogo bolji, mašine nove mnogo su bolje nego ne starije, lakše su za rad, sve je bolje. Ovaj projekat finansirala je Evropska unija u saradnji sa vladom Republike Srbije kroz program EU-PRO.